Najprije mi se predstavite, jako korektna utakmica, dobra utakmica, počeli ste dobro, ali pirotske devojke su pokazale viši kvalitet. Pa jeste, u pitanju je stvarno razlika u godinama, ovo su deca 14-15 godine sa tri pojačanja, starijih i dol. Zadovoljno sam, apsolutno sam zadovoljno, vidi se iskustvo, to i po trčanju i po dodavanju, znači ipak iskustvo je to prevagnulo. Imate mladu ekipu, stekao se utisak da su ipak devojke vaše malo umorile. Pa jeste, to je sada pitanje. Mi smo prošle godine igrali u tu Superligu, međutim, otišlo se, to su bili profesionalke. Morali smo pionirke, one su još dve godine pionirke, ali s jednim dobrim radom ja mislim da ćemo da napravimo za jedno dve, tri, kaži tri godine, da napravimo ekipice.